Dragon Ball je objavio na Twitteru da Dragon Ball treba da izađe, Dragon Ball Super druga sezona treba da izađe 21. januara. Moje mišljenje vidjet ćete u ovom klipu. Kao što sam rekao u uvodu, Dragon Ball objavili su oni iz Dragon Balla da Dragon Ball treba da izađe 21. januara ove godine i da Broly dobija Super Saiyan 4 formu, znači uključava novu formu. U prošlom klipu smo pričali da Goku može, da će Goku dobiti jaču formu od Master Ultra Instincta u novom serijalu i tu smo razlukli da li može, ali baš me zanima da li će neki da li će neki razočaravajući karakteri, znate na koga mislim, da li će neki razočaravajući karakteri biti bolji, a kao što smo rekli, Broly bi trebao da dobije novu moć Super Saiyan 4, to me baš zanima. Kako će to izgledati. Mislim da znam otprilike, ali baš me zanima kakav će biti Broly i šta će se još novo tu događati. Tako da, ovo je bio mali klip na moje pretpostavke o Dragon Ballu. Nije bio dug, htio sam malo da popričam s vama, tako da to je bilo to video. Ja sam da ste uživali, ako ste like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav! I da, zaboravio sam da kažem da je danas 7. Znači, to bi trebalo da izađe negde oko za nekih 14 dana, to je 21. danas je 7. znači 14 dana, tako da to je bilo to, čao.